Posle 16 godina i 5 filmova, mandat Daniela Craiga kao tajnog agenta 007 Jamesa Bonda završio se prošle godine, a nagađanja o tome ko će ga zameniti u ovoj ulozi ne prestaje u svetskim medijima. Ovih dana objavljeno je više tekstova upravo na ovu temu, a pored Idrisa Elbe, koji se najčešće pominje, spekuliše se o još 20-ak glumačkih imena. Ko bi mogao biti novi Bond i kakve karakteristike mora da ima glumac koji bi mogao da zameni Craiga, pitamo novinarku Dušku Jovanić i Milorada Kapora, glumca koji igra u jednom, pa i ako mene pitate, od najboljih filmova Agentu 007, Skyfall. Dobro jutro i dobro mi došli. Kako ste, da li ste se razbudili? Naravno, ko se ne bi razbudio kad treba da juri za James Bondom. Duško, odličan odgovor. Ja jurim. Gospodine Kapor, moramo biti spremni svakog sekunda, pa i ujutru. Meni je drago da ste vi došli tako lepo naoštreni. Duška, prvo vas da pitam, ko je vama, to je ono pitanje za ove razgovore u Skafu, omiljeni Bond? Daniel Craig, imamo Rodžera Moora, Timothy Daltona, Connerija, Piersa Brosnana. Ovako, ja sam doživotno zaljubljena u Duška Popova. Dakle, tačka. Dobro. Ne, pa nije dobro. Mislim, to je najbolje. Biti zaljubljen Duška Popova. Mogu se pohvaliti, sam bila u njegovom krevetu. Naravno, on je otišao 81. zauvek, ali sam se sprijateljila sa porodicom i zaista pratila te život. I, naravno, kasnije sam i sama gledala sve te filmove, jer su filmovi od te naizgled, ajde da kažemo, prezrene profesije špijuna. Mislim, ukoliko niste stvarno 007, vi ste službenik neki tamo MI6 i filmovi su od toga napravili celu jednu bajku, gde nije bilo pitanje u početku makar da li ima dovoljno kavijara, nego da li ima dovoljno tosta. Međutim, i onda smo sad s vremenom, naravno da je Sean Connery bio sjajan, ali vrlo mlad tada, Roger Moore je bio dosta onako odsvali ljubavnik i dosta je bilo... Odsvali. Pa malo je bilo problematično gledati te njegove ljubavne scene. I sada, u svemu ovome, naravno, Daniel Craig je poentirao. Svi smo plakali. Iako je uvek su te kocke leda u čaši Jamesa Bonda bile od ženskih suza. Međutim, mislila sam da, pošto se više svet ne vrti oko njegove leptirmašine, ne Craigove, nego Jamesa Bonda, da će onda spakujete svoje savršene krpice i da ode u istoriju, ali šta njega drži u toj filmskoj večnosti? Pa blagajna. Mislim, on je proizvod od milion dolara. James Bond se ne propušta u bioskopima. I sada, Milorade, sad da li je uopšte na mestu pitati ko vam je omiljeni James Bond? Pa naravno, onaj s kojim sam snimao film. Odrastao sam na Connery i na Rogeru Mooreu. Mislim, kad sam prvi put se susreo sa likom i delom Jamesa Bonda, njih dvojica su bili onako glavni, ali normalno da mi je, mislim, kako da kažem, menjaju se vremena i realno su filmovi sa Craigom kao Bondom najozbiljniji i nekako u toj nelogičnosti, u toj nekoj najrealniji, pa samim tim i najzanimljiviji. I onda, s obzirom da smo se isprijateljili tokom tolikog rada, 2 meseca, onda normalno da je, ne mogu reći izlično pitanje, ali da. Sada, upravo je producentkinja Bonda, Barbara Broccoli, još, ja mislim, krajem jula rekla da nas očekuju radikalne promjene kada je reč o franšizi. I sada, da li je u duhu svih ovih promjena koje su nam se desile, došao trenutak i da se James Bond radikalno promeni. Mnogi su osjetljivi po tom pitanju, da li ćemo imati sada tamnoput tog agenta 007, da li će uopšte biti agent, možda će biti agentkinja. Ja sam osjetljiv, ali ne mogu uzeti sebi prioritet da sam više osjetljiv nego što je Barbara Broccoli i njen brat Michael G. Wilson, koji su glavni i vlasnici franšize. Tako da, i oni su ljudi i uspešni i namazani da bi bili neoprezni. Tako da, ne znam, stvarno, opet ne mogu ništa da prejudiciram. Pretpostavljam, ja se nadam da će ostati u duhu da će da Bonda može da igra tamno put i glumac, zato što je, kako kažem, ako je posle No Time to Die, ja stvarno ne znam kako će James Bonda preživiti.
Prvo to ne znam kako će James Bond kao jedno ako neko drugi uzme njegovo ime kao agent 007 može, jer je 007 je bila ovaj, agentkinja u No Time to Die, a sad da li će se James Bond zvati neki novi 007, nemam pojma. U svakom slučaju ne znam kako će James Bond preživjeti zadnji sekvencu filmu No Time to Die. Ako preživi, prvo tu moraju da budu lukavi, pa onda da vidimo ko će da ga igra. Vi pričate, gospodine Kapor, a ja ne mogu, meni je drago, sad gledam ovaj snimak sa vama, ova scena iz Skyfalla, pa ne mogu uopšte da se nekako da osvestim da je taj čovjek pored mene ja, vidim, isti, ja. U studiju. Da li se vi naviknete, ovaj, da li nekako uspete da vam bude to svakodnevica? Pa dobro, snimao sam James Bonda, ili vi kao dečak i dan danas nekako ove scene gledate? Stvarno sam imao želju kao klinac, mislim kad sam počeo da razmišljam da bi bio glumac, nekako mi je da igram Jamesa Bonda, ali to mi je bila fora, nekako to je to. Dobra kola, oružje, fizička aktivnost, pa i lepe devojke, ali onako pasto, to mi je uvek, eto, što se kaže, čuvaj se svojih želja. Ali, znate šta, ja sam član Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu i nekako sam Novosađanin po profesiji, iako sam Beograđanin po životu. I baš sam pričao sa Duškom pre što smo ušli u studio. Novi Sad ne pravi tako svoje zvezde, kao što Beograd voli svoje glumce. I onda možda da sam u Beogradu, da sam beogradski glumac i da onda bi se o tome pričalo, non stop bi bio ovaj, ko čemu babu uštipcima, ja u Jamesu Bondu ovako izbegam, pa dakle, neko sam pominjen sa tim da nije to. Sad imamo sad povod. Ne, Danilo, mi smo uzbuđeni što je neko ko je bio pored Jamesa Bonda ili uopšte u akcijama tim, bio pored nas, Kapor mi je ispričao ko on ide ulicom, malo pre ga je neko gleda u bioskopu i prođe mrtav hladan pored njega, kao udari ga sve i kao šta. Mislim, da, ono, slučajno ga zakače i razliku. Ne, ali stvarno, ovo je malo nevjerovatno. Ali to je Novi Sad, oni su kao iznad svega. Da. Kad smo već kod toga šta je očekivano i neočekivano, dotakli smo se upravo mi do tih radikalnih ovaj, promjena i kaže i sama producentkinja, nije bitno koje će etničke pripadnosti biti budući James Bond, bitno je jedino da bude Britanac. I sada Idris Elba je ime koje je isplivalo posebno u prethodnoj nedelji. Već smo i vidjeli, fanovi su pravili te postere Idris Elba kao James Bond. Kako vi vidite tu te promjene ovaj, kada je reč o ovoj franšizi? Možete li upravo Idris Elbu da zamislite kao 007? Ovako, to sad postavlja pitanje. Prvo, Britanac. Po vokaciji James Bond je u službi njenog kraljevskog veličanstva. Znači, ne mora da... Znači, šta ćemo s tim? Njegov kraljevskog veličanstva. Da. To je nekako bilo simpatično otvaranje olimpijskih igara, ona ima skeč, kraljica Elizabeta sa Danielom Craigom i tako dalje. E sad, Idris Elba ima zaista sve te kvalitete, ima tih 190 centimetara, koliko je meni poznato. I sad se pitanje je da li se on bira na crvenom tepihu, kako mu stoji smoking, ili na trapezu. Mislim, pošto je to ta akrobatske veštine su vrlo važne. Ali u vremenu u kome živimo, u vreme virtualne ravnodušnosti, šta mi nismo još vidjeli od toga? Mislim, zaista je to teško. Nije mi žao Barbare Brokoli, mislim. Ne želim zbog toga što je ona sad u problemu, ali pojavili su se naravno i kladionice, postoje monografije o fanovima Jamesa Bonda i to će se svakako nastaviti. Ako je u pitanju neko ko je Idris Elba, znači mislim da nije mu tolika prepreka to što je on Afroamerikanac, nego što ima 5 banki. Pa to sad hoću da... Prvi put, da, je neko muškarcu za ulogu problem to. Što ima, da ne bi bio kako, da ne bi onda Duška i ja za 10 godina rekli odsvali Idris Elba. Pa ne, ali stvarno, ali Roger Moore je od početka izgledao zaista kao neko s kim ne biste ništa. Eto, to je to, ali znači, jer on treba, ne može da igra jedno leto. A James Bond već
Sama cijela ta priča se spotiče. Spotakla se o COVID. Znate koliko smo imali smo... Da, Elba je za sada demantovao, ali vidjet ćemo kako će ići sada. Upravo, gospodine Kapor, vas hoću pitam. Reče lepo Duška, pa taj crveni tepik, kao da je to casting ovaj za James Bonda. Regije Jean Page, glumac iz Bridgerton serije na Netflixu, kažu svako njegovo pojavljivanje na crvenom tepiku je kao da je na castingu za 007. Vidite li vi neko ime? Sad mi smo pomenuli, to je neka glavna na kladionicama. Nekada biste vi birali, kada biste vi bili pored gospođe Brokoli, pita vas, hajde Milorade, pomozi, vi kažete... Pa ne, meni su isto, mislim, ja sam vidio, ali on je već isto, ja sam vidio Gerarda Butlera kao Bonda, što se tiče pojavnosti, ali i on je već u godinama, tako i apsolutno, evo, Craig je 16 godina, je on u franšizi, znači nek startuješ sa 50, završavaš sa skoro 70 godina i nećeš biti spreman baš za te akcije koje se od Bonda traže. Oni imaju dobar, kako da kažem, casting, ako tako, ko što Barca traži mlade talente u fudbalu, ko što Partizan traži u košarci, ili Radnički sa Crvenog krsta. Tako da, trebaš naći nekoga od koga ćeš napraviti zvezdu. Znači, Bond mora da bude, što bi rekao Marko Connell, koji je napisao knjigu Hvatanje metaka i memoari obožavatelja Grega, kad moraš da budeš poslanik britanske kulture, medijski diplomata, moraš da budeš filmska zvezda, moraš da budeš pravo lice franšize koja vredi milijardu eura, ne milion, kako ti malo pre reče. Ne, ja sam rekla milijard. Milijardu sam rekla. Nemamo ni milion, ni milijardu. I mora da dominira, pošto citiramo istog pisca, da dominira na ekranu veličine fudbalskog terena. Tako da će oni, ne mora to da bude već gotova zvezda. Oni su sa Craigom radili godinu dana dok ga nije ubedila da bude Barbara Broccoli, da će biti to što treba da bude. I je, hvala Bogu, uspjela. Tako da moguće da će da izvuku nekog anonimusa. Onda tu su igre sa kladionicama. Ono tu ide para. Zašto bi nekoga na koga će kladionica gubiti? Da daš nekome tipu koji je anonimus, koji odjedno dobije Bonda i ovi svi dobiju para. A može li da bude Bond drugačije, kako kažemo, fizičke građe? Pominje se i Harry Styles kao možda neko rešenje za Bonda. Da li Bond mora da bude neko spreman da preskače one krovove, juri, trči ili može da bude... Imaju oni toliko, mislim... Boga, Milorade, nije ovo je, zove rešenje, izazvalo najnegativnu reakciju. Ne, imaju to, oni imaju takav tim oko sebe, tako da, mislim, ja sam htio da se javim Judy Dench, okrenem se žena koja igra njenu dvojnicu, ja onako utrljam oči, jer ne mogu da razlikuju koja od njih ide, tako da može da bude i sakat, mislim, ima ko da ga zamene da skače umjesto njega, to nije nikakav problem. Uglavnom se traže spremni glumci, normalno. Ja sam bio spreman ko zmaj, mislim i sad sam spreman, ali bio sam spreman ko zmaj. U ovoj sceni koji ste malo prikazali... Koliko je snimana dugo na scenu? Pa nju, mi smo... Pripremana je 2 mjeseca, a snimali smo je za 1 dan. Ali znam da sam u toj sceni pregrizao jezik sam sebi, jer kako me Bond, kako me puca ispod moje miške, onda se okrene kolut nazad, ja kolut napred, ja sa svoje skoro 2 metra, ja sam se odmoto van kadra. I rekli su mi samo, Milorade, malo bliže, kao kad padneš, kad napraviš taj kolut, i ja u redu, ja skočim neki prelom i zaboravim da maknem jezik između zuba i kad sam škljocnuo, kao kupio sve u redu, kao sve u redu, a ono krv krenula, pola sam jezik odvalio. Tako da, ne znam se. To je cena. To su priče o James Bondu. Ali meni se čini da mlade generacije žele novog junaka. Da li je to Harry Styles? Da je to pitanje. E, ali oni neka ga onda izmisle. Tako je. Neka oni smisle novog junaka, a ne da kvare ove naše. Ne damo. A posle, kaže Kapor, posle će se oni vratiti na ove. Ne, okej, dajte, vi želite novog. Ja razumijem generacija XZ kako god. Ovo nam je dosta, ovo nam je prevaziđeno, hoćemo nekog potpuno iz nekog drugog sveta. Okej. Onda ga vi smislite i dajte mu ime i neka onda on bude vaš novi agent 007, to možda ostane. Kad bi došli ovdje kod nas i radili casting, Kapora ćemo da isključimo i sve matematike, pitanje samo Duška za vas, nije fair, tu nam je koji je naš glumac ima taj potencijal? Pa evo, Milan Marić nije loš. Malo smrša i to.
Znači, Milan Marić je ovaj... Pa, okej, čovjek, ne znam kako... Ne znam kako ljubi i ubija. Ali mislite da bi se snašao? Mislim da bi se on u svemu snašao. To je jako teško, tako da... A nismo ni plaćeni. Ko zna, možda vas gospođa toliko puta pomenuta pozove. Sad citirali ste Michael Connella i on kaže: uvek sam govorio da će sljedeći Bond biti neko koga svi poznajemo, ali nikome nije palo na pamet da ga pomene. Sa gospodin Kapor, verujete li da će baš tako i biti? Stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Ja mislim, kako da kažem, možda mi je, nemam pojma, stvarno ne znam šta se odvija tamo, možda mi je vreme, nadam se neće napraviti pogrešan korak i da sada franšizu oživljavaju, ako mislim ta franšiza nikad nije ni umrla, niti će, nadam se, da je sad nekim, da tako navlače publiku, sad što će igrati neko poznat. Ja se iskreno nadam da će da izmisle nekog. Hvala Bogu, ima glumaca koliko hoće na zapadu i sposobni da to odigraju. Ja mislim, ja se nadam da će naći neku novu zvezdu da će napraviti. Ma to je takav hype da vi možete stvarno da uzmete nekog, čak ja sam čula opet... Ma moja mama da odigra Jamesa Bonda, bilo bi gledala, mislim, tako da... Barbara je sigurno čula sve ovo što smo, koliko smo je spominjali. Dakle, ona čak predlaže da se pojavi, ne da bude Jamesa, ali da se pojavi neko ko zaista radi u MI6. I sad za kraj nemamo više vremena, nažalost, ali ne pomenuli smo mi uopšte ženu kao rešenje. Barbara ne da. Neki igra žena, neki igra modisti Blaze, a Bonda neki igra muškarac. Dobro, tu smo ovak... Koliko je Bond Daniel Craig zapravo visok? Pa... Sad me to zanima samo za... 178, ja mislim da je visok. Ja sam 176. Hajde, Milorade, stani pored mene, se ja osjećam bar kako se osjeća ovaj Daniel Craig na snimanju. Pa kako je to bilo? To je to. Bilo je tako. Bilo je naređeno da ga pusti na me dobi u šorci, inače ne bi. Ne, setio sam se Branka Đurića Đure koji je kod Ivana Ivanovića pričao kako su njemu morali da kopaju rupu kada je sedeo pored... Da, imamo mi za neke naše glumce ovdje još poznate, njima stavljaju one, kako se zove... Hoklice. Hoklicu, onda možemo. Možemo, svi da imamo hoklicu. Hvala. Najlepše, meni je proletelo ovo vreme sa vama. Čekam vas u istom ovom sastavu kada budemo i saznali ko je novi James Bond. Dogovoreno. Dogovoreno. Pratimo mi i sva dešavanja. Nećemo se kladiti. Nećemo se kladiti. To su riski. I zabranjeno je. Zabranjeno je, mi smo jutarnji program, zabranjeno je, nećemo uopšte da se kladimo, evo Duški sad. Možda Kapor i ja ćemo se... No, vi radite... Da, prijatno možemo. Vi radite što god, hoćete, hvala vam, najlepše.